jačanje mišića stomaka su jedne od deci najdosadnijih i najtežih, pa smo iz tog razloga mi učinili te vežbe zanimljivim, a sada će nam Sanja i Sandra pokazati na koji način. Ukrstimo malo noge, uhvatimo se za ruke i idemo neizmenično gore dole. 2, 3, 4. Isto tu vežbu možemo da radimo na drugi način. Spuštamo se dole. Bačemo petice. Legnemo. I u isto vreme je zadatak da se podignemo. I još jednom. Sledeća vežba je vožnja bicikla. Spuštimo se na laktove, lagano vozimo bicikla. I uživamo u tome dok radimo. 4. Dobro. Zato sledi vežba. Izvučemo mišiće. Legnemo dole. Obuhvatimo roditelje noge i podižemo lagano noge, ali se trudimo da ih ne spuštamo skroz do tla. Predškolska ustanova Dečje Carstvo, Beogradska 71, zgrada sportsko-rekreativnog centra Tašmajdan, drugi sprat, dečjecarstvo.rs. Dečje Carstvo caruje osmehom.